Ali dolazak na liturgiju, na pričašćivanje, jeste, kao što sam već jedan put rekao, dolazak kod cara, kod gospoda Isusa Hrista, zagrlje i poljubac sa njim. Njemu na dar treba odneti nešto. Uvek se caru nešto nosilo. Mi znamo to. Pa kad odemo jedni kod drugih na slavu ili u goste, pa ponesemo vino, ko ima svoje ponese svoje, ko ima svoje ponese rakiju, poneseš dar. Uvek sam se obradovao više darovima koje čovek proizveo nego darovima koje čovek kupio, a proizvelo neka fabrika i tako dalje, iako to može biti daleko skuplji poklon. Jedna tegla džema, meda, slatkog rakije ili vina, uvek su mi ulepšali dan. Jer to je dar od srca. Jer da bi jedna domaćica napravila džem od šljiva, ona je morala da skupi te šljive, da orezuje, da prska, da domaćine domaćica, pa da pokupi, pa da kuva, pa da ubaci. To je dakle proces veliki da bi se dobila jedna ta tegla. I ona donosi, i ko zna, možda još je par tegla ostalo, i kaže, evo, ovo ću svešteniku da poklonim. To je mnogo veći dar od bilo kog drugog. Dakle, u Starom Zavetu imamo žrtvu koju su oni ljudi starozavetni prinosili Bogu. A naša žrtva danas nisu golubovi, nisu ovce, nego jeste post. To dajemo mi na dar. Kako će i koliki dar ko da donese, to je do vas. Da li ste dali sve od sebe da taj dar bude najbogatiji mogući, dostojan cara? Opet, nikada ne možemo biti dostojni cara, niti mu možemo dati dar koji on već nema ili koji će mu se svideti. Pa zato kada rekoh da je mnogo veći dar kada neko meni pokloni nešto što je sam proizveo i napravio, tako Gospod Bog gleda kao otac pravi, pa mu je mnogo veći dar kada vidi da se neko zaista potrudio. Za nekoga jelo ne predstavlja problem. I taj dar Gospod neće uvažiti, jer se on nije uneo i u taj post i nije se potrudio i nije zaista darivao ništa od sebe. Nije se dao, nego to što ima, to je doneo. Ili što mu je drugi dao. Dešava se kada jedni kod drugih odemo, pa tako dolaze ljudi, donose. Jednom prilikom se desilo da sam ja odneo jednom čoveku jedno vino i stavio dve čokolade i ne znam ja šta već. I posle nekoliko dana on je trebao da dođe kod mene i on je donio isto to što sam ja njemu donio, on je meni to vratio. Verovatno slučajno, jer je to bilo tamo upakovano sve, donosili su mu svi i on krenuo kod aspeđa i uzeo to i donio mi. I ja dobijem nazad svoje vino i dve čokolade. Dakle, i onda ja sam to naravno video i ništa naravno, ko još gleda poklone i darove. To nije uopšte toliko bitno da bi se zamerali, ali Bog će to da gleda. On daje sebe i na dar očekuje da mi dajemo sebe. A post jeste darovanje sebe. Kad idete da se pričestite na liturgiju, vi trebate da darujete sebe. Trebate da idete da se celivate sa Gospodom. Vi trebate da budete uredni, a ne, kaže neko preko sad, obrijani. Ja ne mogu da budem obrijan. Neće da mu smeta što imam bradu i brkove, ali to treba bude uredno. Ne može da bude to, da budem ja sad čupav neki koliko strašilo neko. Znači, mora čovjek da se očešlja. Mora čovjek da opere zube. Ne može da ješ takav u crkvu i narod i pričešće da primaš u sebe. Mora čovjek da ide, da se okupa,
da ne smrdi. Ne možeš sa gospodom tako da se grliš. Moraš da obučeš čisto odelo, odelo od vrlina satkano. Prvashodno ljubavi, vere i nade. Kada kaže čovjek od ljubavi, znači da budeš u belo obučen. Od vere da imaš gornji deo i od nade da imaš donji deo. Da ne budeš nag. I tako satkani dolazimo pred gospoda i donosimo dar. Nije, gospode, kao što bi trebalo da bude. Ali ja sam se potrudio. Ja u toku ovog posta nisam cigaru zapalio. Ja sam prestao da psujem. Potrudio sam se da ne ogovaram. Nisam uspio svaki put, a bar sam se potrudio. Gospod će vas zaista kao pravi otac zagrliti i dati vam sebe.